Daniće. Hajde. Dido! A nemoj me zavkavati, udalje, ajde. Dido! Ma! Eno ga. Čije? Ma moje. Aj ponovo. Nije puklo. Nije. Pa jes, moje puklo. Nije. Jače je to ni malo. Nisam vidio. Imamo još jedna. Pobjedio ga! Imamo još jedna. Ajde to drugo da te razbijem. Jedan. 3-3. Kad ga ja tvoj. 1-1. E sad ti, Anđelo. Si makao. No i šta si ti ovo tjelansku? Nije. Nešto ti to. Tu mu je kuma Marijana donijela. Ne smijem sad ti to. Ajde. Dođi. Hoću ja, Didi. Pa šta si ti? Daj ti Anđela. Šta ti hoćeš? Hoću da se pita. Jel ti to na pački? Ma nije. To je mamino. Ovo je Didna, neću. Pa dobro je to, ne može. Ajde. Ajde s Anđelom. Ti si pobjedio mene jednu Anđelo, čašu. Imam još jednu. U njega je tvrdo. Ajde. A čako tvoje tvrđi? Ne smijem. Ne smijem. Treba. Gledaj ptičica, stara iza tebe. Pa prepada. Da vidim. Ne smijem. Razbit ćeš. Ajde ovo razbio meku. Ajde. Gdje hoću? Ne, ti si razbio jednu. Daj, hoću ja neko raditi. Aj sad dobro. Aj sad idi sa mnom. Ajde, Ana. Doću od tebe još jednu video. Vidim šta si krila. Pa no, pa nisi. Nisam. Čije ti je to? Ha? Moje. Ja, malo. Ne možeš s mojim. Pa nima veze. Ajde, Anđelo. Anđelo